наші добродушні. Добродушні у наш новий відео. Ето дійшло є і Іван нові 6 місяців, ілі 31. 31. 2024. Так, і danas, на današній день сам у 1952 я роджен. Да. Вршит ću 7 місяців. Да. Ето, що друго речі, свакі місяць істо, овай пут і мало другачіє. І тако... Ну, я папам, као што видите. Да. Я папам, uživam u papanju, uživam u šetnjama s nama. Da, počela sam papati kašice. Da, svašta nešto. Razvijamo se, u međuvremenu smo krenuli i na goljak koji ste gledali dosadašnje videe. I svašta nešto, eto, pred nama je nova godina, pred nama su novi zadaci. I drago nam je da možemo biti sa našim sinom, da možemo mu da nam je ono prvo plano, da nam ono sve zapira, evo već nešto počinjamo reći, reci Ivane. Ne možeš reći, puni kukura za trunica. Ja pijem, ja papam mlijeko. Da, tako da... Evo, držim bočicu, kao što vidite, ako vidite. Da, držim bočicu i eto, šta drugo reći? I dižim guzo. Da. Pomalo napredujemo, imamo nove planove, vidjet ćete možda ako Bog da da počnemo čitati neke lagane pričice, da on i to malo uđe u svijet priča, možda ćemo malo, sad ne znam koliko je to, to moramo pitati opet stručnjake, koliko on razlikuje brojeve sa ruku, recimo 1, 2, 3, i te, pa ćemo pomalo, makar sumnjam, mislim da... Ne, još je prerano, tek sa 2-3 godine tek možeš, jer djeti to, mislim da je tek od godine ili dvije dana, dok pitaš ovoga, djeti koliko ima godina, onda kaže, u mama ne znam, pokaže 2 godine, to je jedino, da, ali ovo je sad prerano da ovog ne može. Da, eto, što drugo reći, sada smo trenutno kod majke na godišnjem, zapravo na, jer je u našem stanu dosta i hladno i meni je bilo loše u međuvremenu, tako da je Gordana otišla sa malim na sigurno, da Goga nije naravno, jer ja i ona bolujemo od epinapada, od epilepsije točnije, tako da ne znamo kome će se kad desiti. Ali dobro, ali uvijek epinapad se može desiti od ispavanosti i to sve, ali došlo je sve super, nećemo se na tome zadržavati. Zadržavat ćemo se na ovom nepotanu, evo vidite kako on u kameri uživa, ko da zna kad trebamo šta snimati. I evo, ruka već razmišlja koji bi mogao snimiti novi video i tako. Jel' ima, ne uviživaš te tato mi novo? Da, baka je momentalno morala negdje ona privatno otić. Mama je otišla sa prijateljicom na kavu, mi smo tu. Ićemo evo i mi kad on popapa. Tako da ono, sve je super, sve je u najboljem redu. Tako da... Da, evo mi smo zapravo ostali doma da snimimo s njim i da ga nahranimo. Da, jel' vani ne bi mogla snimat... Čujte, mami se je desila jedan incident, ne znam da li sam u videu to rekao ili nisam. Mami se je slučajno desilo da je gurnula moje mikrofone u veš mašinu i da su potonule. Mislim, to je elektronika daleko od toga, svakome se to može desiti. Zapravo sjahno bolje rečeno, da ne mi misli da je namjerno stavila. Ali da, nije pregledala džepove i to je to. Da, a to se može i meni desiti. Da. Može ostati mobitel u džepu pa se opere svašto. Joj, ljudi moji dragi, da vi znate što sam se ja nakupovao stvari i svašto nešto, ali dobro, to ćemo pričati u jednom drugom prilikom. A sad je mali, pa mi kažem, nema ništa posebno, gledajte videe, stalno pratite sve što se događa, evo. Da, eto, nama je drago. Mali napredo i sad je zadnji bio
prije koliko smo imali kod pedijatrice kontrolu, 68 cm je dugačak i 7,5 kg težak. Ja. Raste pomalo. Sljedeću kontrolu ima sa 9 mjeseci, tako je rekla sestra. Da. Dok ne vrši 9 mjeseci moramo nazvat sestru i dogovoriti opet redovitom. Kako je rekla medicinska sestra od njegove pedijatrice, ja bom to sve riješila sa tatom. Ne. Tako da, eto, meni je drago da je pripala meni ta čast i to. I eto on uživa. Još malo pa je popio. Da, eto, šta drugo reći, evo malo uživajte u njemu, puštamo vas da malo uživate u njemu. Vani je lijepo vrijeme i tako da vidjet ćete i prezentaciju mikrofona. Kupljeni su isti, od iste firme, od istog proizvođača, kako god hoćete. I ti mikrofoni od te firme, mogu vam reći, dok nisu poginuli u veš mašini zajedno s jaknom, bili su originalni i bolji je zvuk i bolji je sve je bolje. Još malo, tako još malo Ivane mir nogicama. Tako da, eto. Šta? Šta? Jesi gotov? Joj, da Ivane. Ja mislim da ti piješ, a ti sve puštiš po bradi. I onda se sam zamažeš, daj. Da. A sad ne možeš ništa imati uredno. Ma mogu, majko, ali... Ali molim vas, jesu ti. Da. Evo, gotovi smo. Evo popijena flašica i tako, tako da eto... Sad ćemo mi popit kavicu. Da, eto. Tako da mi... Čekamo da se podrigne malac. Da, eto. Evo, diže vam ga, neću ga... Okrenut ću vam ga prema... sebi, jer moram ga tako je ispravno da se podrigne. Da. Eto, stvarno, ima se puno planova za idući mjesec. Plan, ako bude sreće, uvesti i svećenika u kanal, ako bude sreće. To idemo sa 30. isto danas, to jest, da, danas, na dogovor. Da. Da. Biće i Valentinova, nadamo se da ćemo nešto uspjeti organizirati. Ako ne, svakako negdje nekakav vikend ćemo se uplatiti. Ajoj, ne, danas to ne... Da. Krivo sam rekla, ovo je u 19 sati, a mi idemo tek u 5. Dobro. Izvinjavam se, krivo sam rekla, ovo tek izlazi u 19 sati, a mi idemo u 5, mi danas to malo ranije snimamo, tako da... Da. Tako da, eto. Biće i Valentinova, bit će jedan vikend, bit će svačega, probat ćemo ove godine malo više biti po izletima i to sve. Mislim da je mali pot postao nemiran. Eto, moramo završiti video, a mi se vidimo u idućem. A vi nas zapratite, šerajte, lajkajte i sve ostalo. Sve ostalo. Sad ćemo malo slikati se sa mali. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelji. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu. Još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Ovim tu predivni. Danas je 9.6. Datum govorim da se zna kada je mali. Da smo zna. Da, čekaj. 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od Bože 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane! Ej, ajde pozovi. Ljude, da se svi pretplate na naš kanal. Hajde. Zovi. Ivane. Ma, poču se njema. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Hajde. Hajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Hajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tucnu prst.
Ivane? Alo? Koji pogledić.